Crveni krst Srbije postoji od 1876. godine i do dana današnjeg bavi se raznim humanitarnim aktivnostima, vođen uvek osnovnim principima humanosti, nepristrasnosti, neutralnosti, nezavisnosti, dobrovoljnosti, jedinstva i univerzalnosti. Jedna od najvažnijih delatnosti je svakako prikupljanje dragocene tečnosti koja nekome može i život da znači kroz organizovanje akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Tako da se obeležavanje Nedelje Crvenog krsta upravo završava dodelom nagrada učenicima na likovnom i literarnom konkursu Krv život znači. Cela prethodna nedelja je bila obeležena aktivnostima u okviru obeležavanja te Nedelje Crvenog krsta, pa nismo sve skoncentrisali na 1-2 dana, nego smo malo proširili da možemo obuhvatiti što veći broj naših saradnika, naših volontera i od najmlađeg uzrasta do penzionera, svih onih koji rado dođu u Crveni krst i koji s nama sarađuju. Danas smo se ovde okupili povodom jedne lepe manifestacije, a to je Krv život znači, koja nam godinama traje i na kojoj učestvuju svi naši učenici osnovnih i srednjih škola. Od ove godine je i u Republici Novost da učestvuju i predškolske ustanove, što ovde ću vam sad reći i brojke koje govore koliko smo aktivni na tom polju. I mogu vam reći da su svi osvojili prvo mesto, jer nekako toliko su svi radovi dobri da nismo imali dušu da ih kategorišemo, i samim tim što su se oni jako trudili sa svojim učiteljima, nastavnicima, sa prosvetnim radnicima koji su im pomogli da dođu do ovakvih rezultata. Od pristiglih 96 radova na likovnom konkursu, uglavnom iz šiitskih sela, nagradu je dobilo ukupno 16 učenika. Najviše radova je bilo među učenicima nastavnice Sretenke Vuković. Šta je za tebe bila inspiracija da napraviš ovako dobar likovni rad? Pa, mislim, gledala sam kako bi mogla da nacrtam. Nisam baš htjela da budem kao neka kap krvi, ipak nacrtala sam goluba sa i srce, sa kao prvom pomoći. To mi je bilo nekako najlepše da nacrtam i to mi je prvo palo na pamet. Šta je za tebe simbol goluba? Pa, ne znam, mislim, neki spas, tako nešto. Da li onda davanje krvi spase za nekoga? Pa, naravno da jeste. Među 38.572 ukupno literarnih i likovnih radova koji su iz svih krajeva Srbije pristigli na konkurs Krv život znači, drugo mesto u Republici zauzeo je učenik iz naše opštine. Nikola Gnjidić, učenik 3. razreda osnovne škole Sava Šumanović iz Rdevika, napisao je pesmu koja se posebno izdvojila i po oceni žirija zauzela tako visoko mesto među literarnim radovima. Inače, u našoj opštini ovo je bio jedini literarni rad prispeo na konkurs. Šta je tema tvog rada i o čemu si ti pisao? Pa, Krv život znači, i pisao sam o krvi. Mislim, pesmicu. Šta ti je bila inspiracija i šta si ti opisao u tom svom radu? Pa, da treba da pomažemo drugima, da dajemo krvi i tako dalje, pa ja sam dobio tu neku inspiraciju da napišem tu pesmicu i jako sam bio srećen kad sam napisao tu pesmicu, jer bio sam ponosan. Kaži mi, ko ti je govorio i ko te je učio o tome da je lepo pomagati drugima? Pa mama, ali par stvari sam naučio sam i bilo mi je lepo kad sam sve to učio. Nešto si naučio i u školi, ali tako? Da. Crveni krst Šid prigodnim poklonima nagradio je danas vredne učenike, učesnike ovog konkursa, a mali Nikola Gnjidić dobio je priliku da pred svima pročita svoju nagrađenu i veoma emotivnu pesmu. Kroz vene nam stalno teče, od nje nema ništa preče, jer krv život znači, ona i vedri i oblači. Kad je nešto mnogo hitno, dati krv je jako